ako verujete u ono što radite, uspeh mora biti ono što vas očekuje posle mraka. Pričali smo kroz ovaj serijal o onom tunelu, a sada smo stigli do njegovog kraja. Tunel za zvezdu predstavlja put kojim se stiže do pobede, do titule i do Lige šampiona. Posle toliko godina Zvezda se vratila na evropsku scenu, počela da osvaja titule i postala neumoljivi vladar fudbalske Srbije. Iako to mnogi pokušavaju da ospore, Crvena zvezda je na mapi Evrope uradila mnogo toga za srpski fudbal. Vratila je veru u to da jedan Liverpool može da padne u Beogradu, da se Milan plaši, a Glasgow bude na kolenima. Svi pamte Florijanu kao simbol početka, ali najviše herojski Krasnodar, da bi se kasnije dogodila i luda Trnava, nestvarni Salzburg, istorijski Napoli, neponovljivi Liverpool, ludački Kopenhagen i očekivani Young Boys. Mnogo hiljada kilometara je Zvezda prešla da bi iza svog imena mogla da stavi reč dominacija. Pa generalno mislim da smo imali dobre izbore kod trenera. Naš prvi izbor je bio Lalatović, koji je tad bio mlad, perspektivan trener, i Lalatović je odradio svoj deo posla. Mislim, tada nije bilo realno da se mi trkamo s Partizanom oko titule, ali smo iskoristili taj period kod Lalatovića da isforsiramo tih 5 klinaca na kojima smo zaradili 17 miliona eura. To su Goman Rajković, Luka Jović, Grujić, Mihajlo Ristić i Vukašin Jovanović. Isforsirali smo 5 klinaca iz naše omladinske škole. A evo sam da vam kažem, recimo, da od njih petorice, trojica nisu uopšte imali ugovore kad sam ja došao. Niko nije vodio računa. Možda zamislite da, recimo, Vukašin Jovanović i Mihajlo Ristić nisu imali ugovore. Da je Grujić isticao ugovor za 3 meseca. Da samo Rajković i Lukajević uopšte imali ugovore. Oni su trebali da odu bez obeštećenja. To govori o nemaru u rukovođenju Crvene zvezde. Hoću kažem da je Lalatović tada odradio dobar deo posla, nismo uzeli titulu, ali odradio dobar deo posla. Posle toga je došao Miodrag Božović koji je imao fenomenalnu sezonu. Naravno i Vladan Milović koji je napravio te rezultate u Evropi, dominaciju u domaćem prvenstvu. Dejan Stanković takođe osvojio je šampionske titule. U dubini duše negdje mislim da mi je malo hvalilo. I onda s te strane nekako kad posmatram, jeste, meni kao meni, ali što se tiče ostalog, vrlo sam zadovoljan što je Crvena zvezda uspjela da napravi taj jedan iskorak koji je bio itekako važan za klub. Pa sigurno, znate kako, prošlo je vreme, ali sigurno su emocije i dalje velike, ljubav prema Crvenoj zvezdi, ti rezultati, svi ti uspesi koji su bili sadašnji uspesi koje Crvena zvezda postiže, je nešto lepo kad vidite da je narod srećan, da su ljudi oko nas, da mi radimo jedan posao, da činimo ljude, navijače, uopšte sve simpatizere, kao što ste rekli u samoj najavi, da su srećni, ipak je fudbal onako što bi se rekli najbitnija sporedna stvar na svetu. Crvena zvezda napreduje iz godine u godinu, ako ne na svaki 6 meseci se dosta toga menja. I doveli smo nešto što je bila misaona imenica kao direktan učesnik u Ligi šampiona da bude neko iz Srbije, da se vratimo samo 2-3 godine unazad, to nije bilo na mapi, jednostavno o tome se nije pričalo. Crna zvezda je uspjela da u posljednjih par godina donese mnogo bodova srpskom futbalu i samoj sebi. I da ne zaboravimo, Dejan Stanković je dva puta bio prvak u teškim grupama Lige Evrope. Uzeo je 2 puta po 11 bodova, 22 boda je uzeo u Ligi Evrope u konkurenciji, u grupama sa portugalskim, belgijskim, nemačkim, češkim klubovima koji su jako, jako, jako dobro organizovani. I imao 2 odlična proleća u Evropi i odlične utakmice protiv Milana i Glasgow Rangersa. Znači, Dejan Stanković je odradio fenomenalno svoj deo posla. Naravno da je zvezdaška javnost uvek nezadovoljna, ali to je ono što nas tera i gura napred. Prvak Srbije ide direktno, ali direktno u Ligu
prvak. To i ne znam samo koliko će puta ići, da li je to dva ili tri puta, zavisi kako se menjaju kad se radi presek, ali to će promeniti fudbal u Srbiji. Jedna utakmica je preokrenula sve. Posle tog 24. avgusta 2017. godine, ružan san o neuspehu u Evropi je za Crvenu zvezdu postao davna prošlost. Trenuci kada je Radonjić načeo, Kanga bombom bacio Krasnodar na kolena, a onda Borjan odbranio Zicer, su ostali zapisani kao istorijska raskrsnica srpskog kluba. Normalno, igrači su protagonisti, oni su ti najbitniji, oni su sve to izneli i jednostavno to se sve dešavalo. Mi nismo imali ni vremena, ali to se sve dešavalo u roku 7 dana. Vi kad igrate kvalifikacije, igrate 7 dana, niti imate vremena da se radujete, niti da znate za čemu se radujete, već je sledeća utakmica, vi znate ovde 100 stvari dobrih da napravite, jednu da napravite, svi će se uhvatiti za tu jednu stvar koja nije dobra. L'équipe n'était pas compétition européenne et les matchs contre Casnada, c'était vraiment un match que je voulais payer pour ça et c'était un match qui me reste jusqu'à aujourd'hui dans le cœur, dans ma tête et quand je dors, je me réveille et je vois les matchs là comme une match de référence de ma vie. I možda odigrali jednu od najvažnijih utakmica u ovoj novijoj istoriji Crvene zvezde protiv Krasnodara, taj dvomeč koji za mene ima ovako jako, jako specifičan je bio, jer sam dugo igrao u tom klubu i znam jačinu tog kluba. Mi smo pokazali karakter i kvalitet i u jednom sjajnu utakmicu u revanšu smo napravili možda jedan od najvažnijih rezultata i najveću pobedu u novijoj istoriji, ponavljam, bilo ih je puno, ali i otprilike da to bila neka prekretnica za ovu ekipu i rukovodstvo Crvene zvezde koje vidimo svi kako radi i kako napreduje klub iz dana u dan. Pa moja omiljena utakmica je definitivno Krasnodar, jer ta emocija koju sam doživeo na našem ovde najvećem stadionu je neverovatna. Taj plač, pozitivni plač, to slavlje je stvarno bilo neverovatno. Nije stadion bio toliko pun kao protiv Liverpoola i drugih klubova, ali ti ljudi koji su došli, to su ljudi koji su došli sa emocijom, verom u nas i jednostavno to je moja nekako da kažem najomiljenija utakmica od kad sam u Crvenoj zvezdi. Onaj trenutak kada sudija svira faul na Marakani za Krasnodar, pa ponavlja ga još jednom, znači taj trenutak kod 2-1 i trenutak kad sudija svira kraj, ja sam mislio da to ta sreća, ta radost, ta ekstaza ljudi na tribini, to gde se grle, ljube, žene, deca, ljudi koji se ne poznaju, mislim, taj trenutak protiv Krasnodara, kad sam pogledao dole, ja se naježim kad se setim te situacije. Mislim da taj trenutak možda naj upečatljiviji, neka prekretnica u istoriji Crvene zvezde. To mi je i omiljena utakmica i mislim da dosta sam pričao sa saigračima bivšim. Desio se i Liverpool i Young Boys, Salzburg, sve te velike utakmice, svi kažu da je Krasnodar neko probudio najveću emociju kod svih nas i slažem se sa tim. Pa meni iskreno moja najslađa odbrana, najlepša odbrana je bila protiv Krasnodara ovde na Marakani. To je bila u poslednjim minutima, ta odbrana je na neki način i donela jedno za drugim, da kažemo, i Ligu Evrope i Ligu šampiona i titule i sve. Pa, je prefer Krasnodar paske sa ouvre un peu les portes pour Zvezda de jouer les compétitions européennes. Ça a été au moins 10 ans aussi, je me rappelle bien, c'est 10 ans ou 15 ans, les Zvezda n'étaient plus dans les compétitions européennes. Et si je vais prendre un but, je vais prendre contre Krasnodar parce qu'à cause de ça, l'équipe était en phase de groupe de l'Europa League. Zvezda nije želela da stane. Htela je da pokaže da Liga Evrope nije samo prazna priča. Želela je stepenik više. A to je bila Liga šampiona. Pa tako je, dve godine. Idemo Liga šampiona. Kraj, Liga šampiona. I to se dogodilo. Nestvarni Salzburg je ispričao najlepšu priču jednog srpskog kluba da bi iste godine Liverpool pao na Marakani. A to je bio samo početak.
Pa jednostavno, ja mislim da kao što se desilo i 2017. ta 2018. je bila neverovatna. Ta energija nas je nosila kroz celu godinu 2017. i prenelo se u 2018. Tako da samo ta vera, dobra slačionica, zdrava slačionica može da ti donese uspehe i mi smo to u tih godinu dana sagradili, tu jaku, dobru slačionicu i to je jednostavno donelo taj uspeh da se uđe u Ligu šampiona, da se dobije, da se prođe Salzburg, jer ovdje smo igrali 0-0, tamo 2-2, ta dva gola, ja kažem, proradio taj neki srpski inat kad se desila ta frka u 60. nekom minutu. Jednostavno, Bog te pogleda. Kad dobro radiš, kad veruješ, Bog te pogleda. I nas je Bog pogledao i posle toliko godina smo ušli u Ligu šampiona grupnu fazu. Kada smo za minut dali dva gola u Salzburgu i izjednačena 2-2 i kad je sudio svirao kraj, kao Bože, da li je realno da Crvena zvezda igra Ligu šampiona. Ja nisam mogu da verujem, ja sam bio kao ne znam, taj trenutak kad se setim, to je stvarno nestvarno. To nemam reči da opišem to kad je osviran kraj i sam idem kao zombi i vičem da li moguće mi igramo Ligu šampiona. Znači, to je nestvarno. To su dve situacije, znači Krasnodar i Salzburg su dve situacije, dva trenutka koje ću pamtiti dok sam živ. To je za istoriju. Za tu utakmicu u Salzburgu, to je bilo da po rezultatu 2-2, kad su bili ti naleti Salzburga i te šanse i tako dalje, onda je to krenulo to balkansko, onako sa malih terena, onako što bi se reklo, tako da je Kosan u jednom trenutku onako pored mene uzeo jednu loptu, da li je gurno rukom, jedno je šutno unutra, četvrti sudija je zvao Čakira, Čakir je onda došao, on je njemu objašnjavao, ovaj ne može da veruje, njega stalno pita šta je ovaj uradio. I što je uopšte on šutno tu loptu, tako da na kraju je bilo da su te dve lopte Kosanove, eto da kažem, pomogle. On je dobio kaznu, UEFA nije, ja mislim da je dve utakmice dobio. I tako da mi je rekao kao vadija, kaže šutiram lopte, ali eto. Pa i prva utakmica je odmah bila protiv Napolija kući, gdje smo prvi bod uzeli u Ligi šampiona, 0-0 smo igrali. I onda Liverpool je posebna priča, jedna priča za sebe. Odmah se osjetilo od prvog minuta, atmosfera, sve. Ukupno, Liga šampiona na Marakani igrati je nešto sasvim drugo od ostalih stadiona i terena i takmičenja, jer to je nešto baš posebno. Na toj utakmici, ja mislim, oko 20. minuta je imao Starić jednu ogromnu šancu. Tu nije iskoristio i onda dadneš jedan gol, drugi gol, euforija, stadion, Klopa ne čuje, ekipa njegova njega ne čuje, ovo ništa ne vidi ni ne čuje više i to je onda tako se desilo da pobjedimo tu utakmicu Liverpoola koji je u tom trenutku isto bio mnogo dobar i na kraju je osvojio, mislim, Ligu šampiona. Mi smo nosili rezultat od 1-1 iz Beograda. Koji je bio, znali smo mi da tamo igrate protiv Kopenhagena, ni malo naivnog protivnika, u toj fazi nemate lakih protivnika. Mislim da smo se izuzetno dobro pripremili za tu utakmicu. Odigrali smo, međutim, opet nepredviđeno je bilo da je Milunović dobio crveni karton, imali smo tih malo nekih rotacija. Na kraju ti famozni penali. I šutirate penale, da vidite jednu rupu, da je to prosto da mi mašimo, oni maše, onda oni maše, mi treba da damo gol i da se završi, onda mi mašimo. U Kopenhagenu jednostavno ta emocija, ta energija, to veče koja se dešavala i vera da igraš od 50 i nekog minuta sa igračem manje, mislim da je to, cela ekipa je odradila jedan izvanredan posao i jednostavno samo smo bili nagrađeni na tim penalima, tako da ta pozitivna energija među nama je vladala i naravno, taktika koju je šef spremio, analize koje smo radili, to je sve doprinelo i mojim odbranama u penalima i u toku utakmice. Kad je Jeftović izvodio penal, kad se okliznuo i kad je promašio, ja sam rekao, ja ne mogu više ovo da izdržim. Neka bude kako bude, aman zaman, sviraj kraj, čoveče, evo vam pobjeda, gotovo. Ja sam se i okrenuo, ja sam čak i rekao u mom stručnom štabu, onda ja odoh, oni kažu, deće, ma ja odoh. Odoh je u slučionicu, tako da ako ima i snimak, ja sam bio okrenut leđima. Jednostavno je to
ja neko ko generalno nemam taj neki problem, ali to je jednostavno nešto što je taj neki pritisak koji je nestvaran. Tako da, znate kako, ali ja sam bio igrač. I sad vi šutirate penal i sad sve to prošlo. Međutim, vi morate ponovo da šutirate. Vi to ponovo prolazite. To nije jednom. Šutnuo sam, pa je ovaj promašio, pa je ovaj dao. Nego vi sad, ono, dolazimo u onu seriju, ko će sad da šutne? Neće, ko da šutira, vidiš da je uopšte ludilo da se događa. I normalno, stvarno, dečko sa, svi oni imaju svoj karakter, ali neko koji u tom trenutku stvarno pokazao nestvaran karakter i takav, inače kao osobe, takav i nestvarno preuzimanje odgovornosti bio Rašakov, koji je rekao, šefe, ja ću da šutiram penal. Ono je bilo kad je rekao, ajde, Rašo, samo ga šutni neko. Špala Champions League. Paske la Champions League, sa... Les gens regardent ça un peu partout, en Afrique, et presque le monde entier, les gens regardent la Champions League par rapport à notre championnat. Je préfère la Champions League. Nije baš isto kao protiv Liverpoola, ali naravno isto bilo super. Mi smo te godine isto imali, ja mislim, to je 3-1 bilo, gubili smo, preokrenuli utakmicu i to je teško da se tako nešto desi van, ili recimo u Atini ili na nekom drugom stadionu. To je to o čemu ja pričam kad se igra ovde na Marakani s našim navijačima. To je ta energija koja pređe na igrače i zato je mnogo bitno za nas ili za igrače, ja više nisam igrač, ali da se osjeti ta podrška i to je drugačije, možda neki to ne shvate kako je biti na terenu, ali da kad je pun stadion i kad imaš navijači iza sebe, to ti daje ne ekstra motiv, ali ekstra energiju i ideš preko maksimuma nego što imaš normalno. Ipak, i u godinama kada je Zvezda dominirala kako u Srbiji, tako i na starom kontinentu, desili su se porazi koji su ipak ostali u pamćenju kako igrača, tako i trenera. Contre Maccabi, le match contre Maccabi, on perd 3-2. On fait 2-2 à la maison, c'était un match qu'on menait 2-0 en première mi-temps. Au bout de 10 minutes, on encaisse un but, 2-1, après le match ça change, on fait 2-2. C'est un match que jusqu'à aujourd'hui, je peux pas oublier. Videli ste i Šerif je dokazao i pokazao da je ozbiljna nagazna mina bio ne samo za nas. Mi smo to znali, dosta puta sam pričao o tome, ali opet ne želim da se vraćam na tu utakmicu, da smo mogli bolje, mogli smo, da smo mogli gore, mogli smo, ali doček u 4 ujutru i 200 navijača Crvene zvezde, gde svašta ti se mota po glavi posle tog neuspeha, bukvalno svašta, možda i moment slabosti i da odustaneš, kažeš, nisam ja za to, neka dođe neko drugi bolji. I onda podrška Delija utiče dosta. Utiče dosta za promenu razmišljanja, za dobijanje samopouzdanja, da vidiš, da, bilo je negativnih stvari, bilo je svake ovde u Srbiji, svako imao daje sebe za pravo da sudi i pre svega da traži mane i da kritikuje. Ali ja ne treba nikom da se pravdam. Ja, kao što sam vam pričao pre, imam dve familije, moju porodicu i crno-belu familiju. Ja se samo mogu njima pravdati i nikom više. Ta podrška navijača u toj večeri je dosta toga promenila u mojoj glavi. Napali smo Ligu Evrope, odradili smo jedan fenomenalan posao u toj Ligi Evrope, završili kao prvi, napravili iskorak posle 30 godina. Žao mi je Rangersa, dosta mi je žao te utakmice, jer smo mi odigrali jednu fenomenalnu utakmicu tamo i delili su nas 5 cm nam je promenilo istoriju. Znači, mi smo mogli tamo i da završimo i sa ozbiljno pozitivnim rezultatom i da na Marakani to bude mnogo, mnogo teže po njih, iako je i bilo. Najbolniji definitivno taj kup protiv Partizana. Izgubili smo 1-0, trebali smo da krunišemo to sa duplom krunom, bio sam i kapiten. Na Marakani kad izgubiš derbi, stvarno je to veliki udarac za sve nas igrače i tako i za navijače, tako da definitivno to mi je onako, da kažem, poraz karijere. Veče posle Šerifa i taj dolazak je dosta toga promenuo. Svašta se motao u glavi posle utakmice u dugačkom letu kada smo se vraćali
iz Moldavije, svašta mi je trčalo kroz glavu. Taj dolazak je bio pravi pogodak, ja ne znam, svaka im čast. Uvijek sam se osjećao poštovanim. Možda te neko i ne voli, ali te poštuje zato što vodiš njegov voljeni klub. E, me razumete, da ne uvredim nikoga, znači ne može svako da te voli. Ali te poštuju zato što vodiš njihov voljeni klub. Tako da, svaka im čast i pokazuju, dokazuju iz utakmice, utakmicu da su tu. Pogotovo kad je teško, su tu. Kad je teško, su tu i to sam ostio dosta puta na svojoj koži i ovdje. Mnogo fudbalera je prošlo kroz Zvezdinu slačionicu od 2017. godine. A samo oni sa najjačim karakterom, ali i velikoj ljubavi prema crveno-belom dresu, su obeležili uspešan period srpskog kluba. Navijače su podizali na noge, a od ekipe pravili porodicu koja je ostvarila velike uspehe. Ben mi je bio i saigrač već u Olimpijakosu, a i ovdje šta je on sve i za Crvenu zvezdu ostvario i koliko golova dao, koliko je, ali van terena dobar momak i super prijatelj. Znači on mi je jedan od omiljenih, možda i najomiljenih. Drago je odabro srcem, drago je odabro srcem, draga ne možda kupiš. Mnogo je to. On je odabro srcem, oprostio je on, se oprostio od nekog finansijskog ozbiljnog dela i došao je sa svojim srcem da ispuni dečački san, sebi, familiji, dedi svom. Znači, momak je to uradio sa čistom emocijom i drago je za mene. Ne bih mogao da kažem reč kako ga ja vidim. Znači, to je kapa dole za tog momka. Pa ja iskreno kroz ovih 6 godina od kad sam u Crvenoj zvezdi, ja stvarno imam respekt prema svima. Svi saigrači koji su i prošli i koji su sada u Crvenoj zvezdi, meni su mnogo dragi. Naravno, svi imamo neke, da kažemo, grupe u slačionici, ali generalno, evo, trenutno sada mi imamo, da kažemo, stari igrači se tu držimo, pokušavamo da mlađima igračima objasnimo šta treba da rade, kako treba da rade, kako kad treniraju, gde greše, gde ne greše, šta treba da poboljšaju. Tako da, ja generalno nemam nekog, da kažem, omiljenog igrača ili omiljenu osobu, ali generalno svi su mi dragi, sve volim i za sve bi dao sve na svetu. Svake godine Crna zvezda dođe, ali znate kako, obaveze su ozbiljne, ciljevi su prejaki nekada za nekog golobradog mladića, ali nisu nemogući. Kao što je to Strahinja Eraković dokazao i pokazao, i on igra zato što je standardni štoper Crvene zvezde, a ne zato što je bonus igrač. Imali smo tu prilike i Veljko Nikolić, Gavrić, Petrović. Quand on fait bien, on fait avec le cœur. Il faut faire ton travail mieux. D'être concentré, d'être focus, ce que tu fais, c'est le travail. Il n'y a rien d'autre. Je suis sur le terrain, j'essaie de me donner le meilleur de moi et je me donne à fond. Svi su ponosni na godine koje znače uspeh. Treba mnogo vremena kako bi se ispričala svaka dodatna priča o klubu koji je iz pepela stigao do Lige šampiona. A direktan prolaz u grupnu fazu je san koji je najzad postao java. Ljudi su sve. Mislim da ljudi koji vode Crvenu zvezdu znaju šta je fudbal, znaju šta je fudbalski biznis i znaju šta je Crvena zvezda. I uvijek moramo da vodimo izbalansiranu politiku između nestvarnih želja zvezdaške javnosti kojima je svima u glavi Bari 91. godina i realnosti da je Zapadna Evropa i klubovi su otišli toliko daleko da za ovih 30 godina da je to nestvarno. Ali moramo da vodimo, kažem, hrabru politiku, moramo uvek u svakom trenutku da stavljamo sportski rezultat iznad svakog drugog rezultata. Crvena zvezda mora bude šampion, Crvena zvezda mora donositi hrabre odluke, odnosno rukovodstvo mora donositi hrabre odluke, mora da imamo najbolji igrače, moramo da dominiramo. Imamo kvalitetne ljude u rukovodstvu koji su donosili takve odluke. Jednostavno, uvek smo pravili najbolji tim, imali smo najboljeg trenera, svu potrebnu logistiku i organizaciju koja je potrebna da bi igrači imali mir u slačionici, sigurnost na terenu, ovo rukovodstvo im je pružilo. I nije bilo jednostavno tu da se onda zamisli da može Crna zvezda se vratiti na jedan takav nivo, što je svakako sada teže, logično, da se osvoji Liga šampiona. To je, za nas je već ogroman uspjeh da igramo svake godine
u evropskim takmičenjima u grupnoj fazi, ali tada je bilo teško zamisliti da će stvarno biti ovako uspješan period kao što je sad. Što kažem, ostaneš budan do kasno, onako gledajući tu utakmicu, gledajući neki film da bi uživao u toj pobedi, jer već sutradan se okreće novi list. Nema, to veče samo u Zvezdi se uživa posle pobede, već sledeći dan je novo dokazivanje, novi pritisak, nove obaveze, novi ciljevi i tako iz utakmice u utakmicu. Lepo je osvojiti titulu, lepo je igrati grupnu fazu Evrope, lepo je pobediti u Evropi. Svim ovim rezultatima u kojima se ponosimo, učinili smo da Zvezda ima ovoliki broj koeficijenata. Mislim da je neko rekao pre 7-8 godina da Crvena Zvezda kao šampion Srbije može da igra u Ligu šampiona, to je bilo nestvar, nemoguća misija. Mi smo odigrali preko 90 utakmica za ovih 9 godina, napravili velike rezultate na kraju koji su po matematičkoj formuli koja primenjuje UEFA, doveli do toga da imamo jednu dobru poziciju, ne sad samo ove godine kada igramo grupnu fazu Lige šampiona, nego smo omogućili svim klubovima iz Srbije da imaju da imamo 5 predstavnika u kvalifikacijama, trojice sigurne grupne faze, da će se sliti mnogo novca u srpski fudbal, da smo za ovih 7 godina prethodnih već na osnovu redistribucije UEFA-inog profita, da je podeljeno klubovima u Srbiji mnogo para na osnovu uspeha Crvene Zvezde. Pa to samo pokazuje koliko smo mi veliki klub, koliko smo napredovali u zadnjih 6 godina. Što se tiče igračkog kadra, trenerskog kadra, da kažemo i uprave, navijača, koliko smo porasli kao klub i kao familija jedna. Tako da preponosan sam jer sam kapiten, jer predvodim ovu ekipu i ući u takav istorijski uspeh je velika čast i privilegija i mene to čini mnogo srećnim, jer mislim da kroz karijeru igrač ako tako nešto doživi kao što do ja doživljavam trenutno u Crvenoj Zvezdi, da to ne postoji ni jedna lepša stvar od toga. Tako da velika mi je čast i privilegija što sam predvodnik ove generacije koja je uspela da kao šampion uđe direktno u grupnu fazu Lige šampiona. Le club a grandir et le club a construire un nouveau centre, un nouveau salle de gym, et maintenant c'est mieux par rapport à avant quand même. Chaque année l'équipe joue la compétition européenne et l'équipe en train d'évoluer un peu quoi. Pa što se tiče Evrope, biće vrlo teško. Tu je jedan veliki paradoks. Crvena Zvezda je kritikovana zato što možda ima, ne možda, ne, sigurno je najplaćenija ekipa u ligi. Ali ako to uporedite s ovim osrednjim evropskim klubovima, to ne znači ništa. Znači, to je taj disbalans koji postoji u Ligi Srbije i u Ligi šampiona i Ligi Evrope, gdje vas ovdje kritikuju kao mnogo plaćate, a u takmičenju sa ovim velikim evropskim klubovima vi nemate nikakve šanse. Pa dečak Milan Borjan je sanjao da obuče dres Crvene Zvezde i to mu se ispunilo. Da osvoji titulu, kup sa Crvenom Zvezdom, to mu se ispunilo. Ali ovo kao dečak nisam sanjao, nisam razmišljao o tome. Ovo je stvarno jedna, da kažem, jedan san koji svi živimo trenutno, tako da preponosa sam i na sebe i na saigrače i na stručni štab, na upravu, na sve ljude u klubu koji rade, jer bez njih ovo ne bi bilo moguće. Sada situacija, igra se Liga šampiona, imate grupnu fazu u koju sigurno ulazite i objektivno treba se pojačavati. Ali ja mislim čak i ogromne pare ne mogu da povećaju Crvenu Zvezdu onoliko koliko je dovoljno da bi bila konkurentno sposobna sa tim najvećim evropskim timovima. I onda imate tu želju navijača da se takmiči s najvećima, a imate mogućnosti koje nisu takve. U maju slavimo 6. zastupnu šampionsku titulu, moju 7. šampionsku titulu i onako i ponosan sam i srećan sam jer nikada ni jedan rukovodilac u istoriji Crvene Zvezde nije imao 7 šampionskih titula kao generalni direktor kluba. U fudbalu nema juče, nema onoga što ste uradili, iako za istoriju i sećanje ostaju Arsenal, Salzburg, Napoli, Liverpool, Kopenhagen, Milan i Glasgow. Sada je vreme za neke nove ciljeve.
za motiv više u Ligi šampiona, jer je Zvezda podigla lestvicu u Zvezde.